I čao ljudi, kako ste mi, šta se radi, dobrodošli u novi video. Ljudi moji, danas premijerno, radim prvi put video ovakvog tipa. Kupio sam novu kameru i želim da vam je pokažem. Da uradimo neku malu prezentaciju, neki review ili kako se to zove, da vam je unboxujem ono na brzinu, iako sam ja već otvarao i probao, naravno, ko će da čeka, mislim, razumete? Tako da ljudi, da ne dužimo više, kupio sam Sony ZV-1. Ready for vlogging, ili što ovdje već piše, made for vlogging, ili tako? Tako je. Ljudi, Sony ZV-1, ja se nadam da je sad trenutno u fokusu, ako ne pokazat ću vam posle. Već duže vrijeme pratim tako ljude koji vloguju na YouTube, ako mogu tako da se izrazim. I primetio sam kod ljudi koji koriste ovu kameru da je stvarno mnogo dobra. Najbolje što se tiče kod ove kamere, ima mnogo stvari koje su najbolje i koje su dobre, ali ono što je mene najviše kupilo je to što je mala, kompaktna, bukvalno staviš u džep, ne treba dodatni objektivi, gluposti. S druge strane, do sad sam snimao uvek sa telefonom, iPhone 13 Pro Max, svi ovi vlogovi Crne Gore su bili iPhone 13 Pro Max snimljeni, tako da kažet ću vam po čemu mi iPhone 13 Pro Max bio dobar da snimam vlogove, a u čemu mi 13 Pro Max nije bio dobar da snimam vlogove. Završio je posao kako treba, ali neke sitnice su mi zasmetale. Tako da Sony ZV-1, ajmo da je unboxujemo i da vidimo šta ima unutra. Znači, za početak dobijamo je u ovakvoj kutiji koja se vadi iz ovog nekog omota, pojma nema, ne treba nam to. Sada već vidite iscepane, a jebi ga šta da radim, morao sam da otvorim pre da vidim kakva je i šta je. Da vidimo šta mi unutra dobijemo. Sada, klasična priča, papirologija i gluposti, koga zanima i kome to treba, ja ne znam. Osim u nekom trenutku kad usereš stvar pa onda se vratiš da čitaš, a treba si na početku. Ali ajde, rećemo da nam to ne treba, ostavit ćemo sa strane, da mi ljudi pređemo odmah na stvar, kakva je kamera, šta je i tako dalje i tako dalje. Evo je, ovdje, izvodiš se stoču, zapakovao sam ih u originalu. U ovoj ovdje beloj kesici dobijemo samu kameru, da, ovo je cijela kamera, da. Tako da, idemo dalje, sljedeću stvar koju dobijemo je ovo, ovo ću vam pokažem, ovo je mnogo dobra stvar i toliko sam srećan što ovo dođe, ne moram dodatno da kupujem, vidjet ćete, stavit ću to sa strane. Dobijemo jednu bateriju, Samsungovu, bože ti pomozi, šta ja pričam, ko meni radi da snimamo. Dobijemo Sony Lithium Ion NP-BX1 od 1240 mAh. Sada, koliko sam gledao recenzije po nekim mojim testovima, ima mnogo faktora koji utiču na bateriju. U nekim primjerima će baterija da drži duže, u nekim kraće, ali otprilike oko 45 minuta konstantnog snimanja. Sada ako snimate u 4K, trajeće je manje, koliko je pojačano svjetlo ekrana, razumijete, itd., itd., itd. Ali ja mislim da od 45 minuta do 1 sata možda može se izvuče, tako da jebi ga, maleckaj baterija, maleckaj kamera, sve to da bude malo i kompaktno, zato i tako napravljeno, ali ja sam obavezno sa strane kupio još dve third party baterije od neke firme koja se zove Patona, tako da imam ukupno sve zajedno tri baterije i ja mislim da će to da završava posao više nego dovoljno. Znači, računajte da je ovo neka 2,5 do 3 sata, znači, snimanja celog materijala, a kad ja snimam vlog da mi treba 3 sata, znači bukvalno, mislim da sam zove 3 baterije obezbeđeno ono do kraja. I što dobijemo? Dobijemo ovaj kablić koji kao može da je puni, da se povezuje na kompjuter, iako ja imam mnogo bolje i brže kablove od ovog, valjda, nema pojma, ne treba. Tako da, to je to, ja ne znam da li je možda u originalu došlo još nešto, ja se stvarno ne sjećam, mislim da nije. Ajmo mi da pređemo na samu kameru i da vam kažem specifikacije kakva je i zašto sam je u stvari kupio. Ništa ljudi, ajmo mi da pređemo na glavnu stvar, a to je naša Sony ZV-1 kamera. Kao što možete da vidite, ona je ultra mala. Ultra mala i boga mi ultra laka. Neću sada pričati tačno koliko ima grama, nebitno. Dole dobijemo ovu rupu gdje možemo, kako se kaže, onaj univerzalni šraf što imaju sve kamere, bukvalno da je zakačite na bilo koji tripod, držač, kako god. Dole imamo mala vratanca gdje nam je u stvari slot za bateriju, ajde da ubacimo bateriju odma. Ok, tu ima ovaj zubić koji škljocne da je drži i ja imam svoju 128 GB, 150 MB po sekundi SD, SanDisk, Extreme, Mega Ultra Giga, Valsiona, Elon Musk, John Bill Gates SD karticu koju ćemo također ubaciti unutra, kako su ubacili ona. Da, evo, to je to. Znači, kamera je sada spremna za rad. Kao što možete da vidite, ovo ovdje je njen objektiv. Kada je budemo upalili, objektiv će da izađe vani, automatski, znači izađe, radi svoj posao, čim ugasite kameru, ona uđe unutra i bukvalno je zato i dobra. Ovako malecka, bukvalno možete da je stavite u džep. To je ono što mi se najviše sviđa. Od ozgo ovdje imamo onaj klasičan za mikrofon ili neke druge dodatke priključak. Ovdje gore je celo ovo njen mikrofon. Dugme za paljenje, dugme za menjanje modova kako želi da snima. Ovaj ovdje dugme može da se customizuje kako vi želite. Trenutno po defaultu je ono da kao vam blura kako se kaže pozadinu, to mi se sviđa, ne bi to ništa menio. Ovo ovdje je, da ljudi, ovo ovdje je nešto što mi najviše u životu treba i što mi znači neverovatno. Kao mali mini neki joystick, kako da mu kažem, pojma nemam. Či levo desno kako radim, on zoomira i odzoomira. Ova kamera ima 20 megapiksela, objektiv je 1.8, aperatura se otvara do 2.8. Za noćni režim kad budemo snimali neki low light
nekim low light situacijama ima dovoljno velik otvor blende, odnosno objektiva, da uđe puno svjetla, bla bla bla, nebitno. 24 mm je najširi ugao, znači taj wide, može da zoomira do 70 mm. iPhone je meni čini negdje do 70, 77, ne mogu se sjetiti, a 26 mu je main kamera. Problem kod iPhone je bio taj što ima 12 megapiksela i šta mi je najviše smetalo, na primjer kad sam snimao vlogove u Crnoj Gori, to što kada sam ja podešavao svoj iPhone za snimanje, ja sam ga namjestio da snima u 4K 60fps i zaključao sam kamere. Šta znači da sam zaključao kamere? To znači da dok ja snimam sa wide kamerom, konstantno je samo wide kamera. Ako se ja negdje prebližim nekom objektu, onako baš malo bliže, on neće sam, neće moći jer mu nije dozvoljeno da sam promeni na ultra wide kameru koja je, da nazovemo i makro kamera, ali tako da to odzumira, da odalji, da se to lepše vidi. A zato što vidi se taj preskok u videu dok on to radi, dobro, ja bi to mogao da isečem, ali ono, dodatan posao, zašto? S druge strane, ultra wide kamera na iPhone 13 Pro Max nije baš toliko dobra, zato što je blenda mnogo zatvorenija i mnogo manje svjetla ulazi unutra. Sad nije to toliki problem koliko ja sad ovdje kao pravim, ali bukvalno nekim mojim testovima, evo ovdje u ovoj atmosferi gdje trenutno sedim u ovoj sobi, on bi nabio ISO koliko god može. To su one tačkice koje vidite oko mene, najviše po ćoškovima, gdje on nabija umetnu svjetlost. Tako da to su te neke smetnje koje nisu bile dobre, a plus kada bi na primjer htio negdje da zoomiram, opet bi se vidio taj skok kad bi on zoomirao u daljinu i vidio bi se taj kao skok preskok na tu telefoto treću kameru, ali iPhone ima tri kamere. Tako. Ja sam tu zaključao kamere, možda sam se zajebao, možda nisam, ne znam. Najviše što sam primetio da mi je smetalo, ne da ja odzumiram da bude ultra wide, nego kad sam zoomirao. 12 megapiksela kamera na iPhoneu, main kamera je... Kad snimate wide, ok. Ali vidjeli ste par puta u vlogovima, teo sam da vam pokažem nešto tamo, nešto tamo, nešto tamo. I kako sam zoomirao s prstom, on je meni dozvoljavao maksimalan zoom do 3 puta. Ok, nije bio problem toliko. Lepo je približio dovoljno, ne mora da idem 150 mm. A što hoću da kažem, to je bio digitalni zoom. Ljudi moji, da, digitalni zoom, zato što sam upravo zabranio prebacivanje s kamere na kameru, gdje bi on u tom slučaju prebacio na telefoto kameru i onda bi to sve bilo mnogo bolje. Kvalitet je bio toliko užasan, da je to nevjerovatno. Ali, ajde, zanemarimo to što je bio kvalitet užasan, po meni su i dalje vlogovi ispali ok, tako da ne znam šta da kažem. Ovo će sada da bude ekstra, jer ovdje bukvalno imam objektiv koji optički zoomira i to je znači ljudi, nebo i zemlja. To je nešto što ne možete da uopšte upoređuje. Tako da vidjet ćemo, testirat ćemo sve. Druga stvar koju ste možda primijetili, možda niste, meni je mnogo smetala. Zašto meni više možda nego vama? Zato što znam da sam par scena snimio gdje sam vam objašnjavao, pokazivao i pričao nešto. Nažalost, sve te snimke, odnosno scene je upropastio do te mere da uopšte nisu bili korisni, nisam mogao da ih iskoristim da ih ubacim u vlog, tako da nažalost samo sam ih izbrisao, a to je vetar. Ljudi, vetar kada duva, bar malo, odmah se u iPhoneu čuje, znači bombe, treći svjetski rat. A da uopšte ne spominjem vlog Luštica Bay, Porto Montenegro, kada smo bili na brdu iznad Luštice, bukvalno užas, užas, užas. Toliko je vetar jako duvao, iPhone ima bukvalno otvoren mikrofon, borio je se sa tim u pozadini softverski, šta znači da je on tu pokušavao da kao nešto ublažuje, seče moje reči, ali je vetar toliko bio glasan da je bilo katastrofalno. Tako da, uz ovu kamericu dobijemo mrtvu macu, kako je zovu, ja ne znam da li se ovo sad uopšte vidi, pojma nemam dalje u fokusu, ali znate već šta je to ona čupava stvarčica. Da, čupava stvarčica koja ide na kameru i ona uđe u ovaj slot ovdje koji sam vam pokazao, znači mi to ubacimo ovako i ona stoji gore na kameri i to izgleda ovako, ljudi, i to slobodno može u džep, može bilo gdje, može kako god. Nadam se da će dobro da radi posao, a plus što ovaj ovdje, kako se kaže, priključak za mikrofon, možete da priključite i bilo koji drugi, mogu da priključim onaj svoj Rode Go mic, ona, ne znam da li znate, nebitno, uglavnom ima opciju za to. A kamera može da snima 4K 30fps, može da snima 1080 u 60fps, može čak da snima i u 120, 240 i verovali ili ne, 960fps. Bukvalno, šta? Ok, znam da sam gledao recenzije kako izgleda 960fps-a. Što više fps-a dižete za taj što veći slow motion, gubi se kvalitet. Tako da najviše bih preporučio i sebi i onima koji žele da kupe kamere da snimaju s njom, da snimaju u 120, maksimum 240, te neke usporene snimke koje žele da uspore ili valjda kamera samo usporiti. Znate da ne znam, mislim da posle vi to možete da usporiti. Nebitno. Uglavnom, što još treba da kažem u kameri je to da je koštala oko nekih 650 franaka ovdje u Švajcarskoj Ciriku. Kupio sam u prodavnici Digitec, besplatna reklama. Šalim se, Digitec je stvarno odlična prodavnica koju nisam kupio, 99,99% sve moje opreme, tako da veliki pozdrav za njih i ono, sponzorirajte me, zamisli. Pa šalim se, ništa, ajde ljudi, upalimo kameru. E, da, glavna stvar koju nisam rekao je to da ekran se otvara, evo, vidite vi sad,
ona se znači upalila, izašao je njen objektiv i kao što možete da vidite, ekran se bukvalno vrti na sve moguće strane. Što mi se neverovatno sviđa, jel tako? Možete bukvalno da snimate ovako, možete to ekran da okrenete ovako, možete bukvalno da se okrene ovako kada snimate sami sebe za vlog i to je stvarno mnogo, mnogo dobra stvar. Možete čak da ga zatvorite iza da ga ne koristite uopšte. Tako da ljudi, ako mene pitate, veoma, veoma dobra kamera, iskreno da vam kažem, najviše sam je kupio gledajući vlogove od Jane Dačević, inače ko ne zna Jana od Buđe. Sjećam se još pre godinu i po dve možda, kad su bili na Kopaoniku ili tako nešto. Ona je bila sreća, to je kupila sam novu kameru, koja je nova kamera, Sony ZV-1. Ja sam posle gledao njene vlogove, kvalitet aj čao i rekao sam ovo moram da kupim. Ne samo zbog kvaliteta, jer kao svi znate, a pa kao šta kukaš za kvalitet, iPhone 13 Pro Max isto bio super, eno svi vlogovi, a jeste ljudi. Ali eto, to što ne mogu da zoomiram, mogu ali da on menja kameru, bla bla bla, onda mikrofon neću da komentarišem uopšte, znači bukvalno mikrofon, ako duva vetar, možete da se slikate. I tako dalje, i tako dalje. Najveći problem, na primjer, kod iPhone je to što ne mogu da snimam sebe sa zadnjom kamerom i da se vidim u isto vrijeme, dok ovdje ja samo uradim ovo, snimam se i vidim se. Tako da je to mnogo, mnogo veliki plus. I šta sam što da kažem što se tiče iPhone-a? Da, iPhone je telefon, stoji mi u džepu, ako u toj trenutnoj situaciji snimam neki timelapse, slow motion ili bilo šta, a zatreba mi telefon da provedim nešto na brzinu, da se javim nekome, ja moram da prekinem to snimanje jer je to mobilni telefon. Nije mi mobilni telefon kao drugi da ga imam sa strane, pa kao mogu koristim 2-3, ne, to mi je jedan telefon, samo njega imam ono da ga koristim trenutno, tako da. Imati sa strane još jednu ovakvu kamericu je mnogo, mnogo, mnogo dobra stvar. Najviše još kod ove kamere što mi se sviđa je to što ima nenormalno dobar i mnogo, mnogo, mnogo brz fokus. Stvarno što se tiče fokusa, to je neverovatno, tako da i na to sam, ono, što se kaže, ponosan i zadovoljan sam, to me najviše možda kupilo. Jer, na primjer, u nekim situacijama, evo, neću da spominjem iPhone u ovoj situaciji, jer ono, koliko sam primijetio, iPhone radi odličan posao s fokusom, ali, na primjer, moj Canon M50 Mark II, ne da ne može da priđe ovoj kameri što se tiče fokusa, nego ne može da joj priđe. Još jednom samo da kažem, znači da kamera ima ovaj objektiv koji sam već spomenuo sam u sebi, digitalna kompaktna kamera. Ona, znači, ide od 24 do 70 mm, ovdje možete da zoomirate i to, na primjer, izgleda ovako. Kao što možete da vidite, ovo je sada 70 mm, i ako zoomiramo nazad, ona je na wide-u od 24 mm. Tako da, ljudi, ništa, to je to. Šta sam da kažem je to da ću s ovom kamerom najvjerojatnije snimati u rezoluciji 1080. Mislim da stvarno nema potrebe za 4K, 4K sam snimao na iPhone-u da bi što više mogao da izvučem, što se kaže, kvalitetnije, ali snimio sam bio neki test s ovom kamerom juče, preključe u 1080 60 fps i toliko je dobro da stvarno nema potrebe za 4K. Plus, s druge strane, zašto ne bi snimao 4K je zato što ova kamera je 24 mm. Znamo da 24 mm nije toliko veliki wide, ali ako uključimo 4K, bude crop. Joj, ja sad ne znam koliko crop. Približi još, znači zoomira još. Ako na sve to dodamo da ova kamera ima i digitalnu i optičku stabilizaciju, ako uključimo još to, to još malo zoomira da bi moglo da to uravnava sve kako treba i tako dalje i tako dalje. Gdje dobijemo nekih 30 i ne znam ni ja koliko milimetra, što je za vlog stvarno, stvarno mnogo. Morao bi bukvalno na nekom mini tripodu da držim ruku skroz ovako od sebe, da ne bi u kadru bila samo moja faca. Tako da, ostaćemo 1080, plus što sam primetio po statistikama i analizama YouTube-a, okolo 1% ljudi gleda moje video u 4K, tako da ono, ne bojte se, bit će kvalitet, verujte mi, predobar i dalje. Eto šta još ima, ima to dugme ovdje koje stisnete da vam iščisti pozadinu, znači da se i vi pozadina vidite, ima i da stisnete to isto dugme da vam pozadinu onako zamuti, da dobijete taj i depth of field i taj bokeh efekt ili kako ga već zovu, znači osjećaj zamućenosti pozadine. Druga strana šta ima, ima također shadow dugme, ali rekao sam, ti dugmići mogu da se isprogramiraju kako god želite. Zove se Product Showcase, što znači da, ako ja sebe sada snimam ovako sa kamerom i uzmem bilo kao ovu bateriju, kako ja pokažem tu bateriju, mikrosekunda on stavi fokus na nju, čim je maknem, fokus je nazad na meni. I to je taj fokus koji sam vam pričao da je nenormalno dobar, i kada je taj Product Showcase upaljen, i kada nije, kamera radi odličan, odličan posao. Ja se nadam da sam vam sve rekao što imam da vam kažem, mislim da je to. Možda da kažem samo što da kamera, mislim da ova kamera nema limit. Šta znači limit? Znači da sam na Canonu imao limit 29 minuta i 59 sekundi. Uglavnom, pola sata može da snima i onda se snimak gasi. Tako da morate opet da idete iza kamere, da uključite dalje i da bi nešto nastavili da snimate. Znači, ograničena je na pola sata. S tim da ova nije ograničena, sve dok je baterija radi, dok imate memorija na SD kartici, ona neće da staje. Ništa ljudi, hvala vam na gledanju ovog videa. Ja sam da ste uživali, nešto pametno naučili, saznali neku informaciju o ovoj kameri, o mom iskustvu koje sam imao sa iPhone-om, itd. Ja vas ovdje pozdravljam, ako vam se video, ja bih vas zamolio ljudi, stvarno bacite
bacite like, puno znači podrška, subscribeujte se ko nije, pišite mi obavezno u komentarima kako vam se čini ova kamera, imate neka pitanja u vezi nje, iPhone-a, Canon M50 Mark II, šta god, tu sam, odgovaram na sva pitanja. Hvala gledaj ljudi, još jedan put veliki pozdrav sve vas i aj čao ljudi.